Dobro večer iz studija regionalne televizije LAV. Tema večerašnje emisije je uticaj sporta na razvoj dece i omladine i deo je projekta Mladi i izazovi sadašnjice koji sufinansira grad Čačak. Govorit ćemo o tome zašto je važno da se od najranijeg uzrasta mladi usmere ka sportu, kako on utiče na njihov razvoj, ali i o tome kakvi su uslovi za bavljenje sportom u Čačku. Naši gosti večeras su ljudi koji su dugogodišnji sportski radnici i imaju prilično iskustva u radu sa decom. A to su gospodin Milorad Ćondrić, direktor osnovne škole, odnosno škole za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar. Dobro večer, dobrodošli. Sa nama večeras i gospodin Aleksandar Ivković, autor projekta za popularizaciju fudbala kod mladih, Deci s ljubavlju. Dobro večer, dobrodošli. Tu su i gospodin Radovan Majstorović, Libec, ženski odbojkaški klub Sloboda. Dobro večer, dobrodošli. I Nemanja Trnavac, profesor fizičkog vaspitanja i kulture, član gradskog veća. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao, pozdrav vama i svim gledalcima. Evo Nemanja, radili ste u školi, u osnovnim školama, sad radite u ustanovi Zračak. Treba li uopšte postaviti pitanje zašto je važno da se mladi od najranijeg uzrasta, da tako kažem, usmere ka sportu? Zašto je to značajno za njih? Ne postoji bolja sredina za razvoj mladog organizma nego sport i jednostavno ambijent sporta. Prvo zbog samog napretka i razvoja kompletnog tela i duha, a drugo zbog jedne discipline i izgradnje jedne ličnosti. Jer ako imate jednu homogenu celinu, ako neko trenira neki sport i ima 12, 15 ili 20 saigrača, mora da gradi jedan timski duh i da se uči nekoj disciplini, požrtvovanju za saigrača. Ako je u pitanju kolektivni sport, ako je u pitanju individualni sport, također imate kompletnu infrastrukturu gdje stoji iza tog jednog pojedinca koji napreduje. Mi se trudimo ovdje, čast mi što sam večeras, to ću reći, možda sam to trebao da kažem na početku, što sam u ovakvom ovdje ambijentu i sa ovim ljudima koji imaju sigurno dugogodišnje iskustvo koje je značajno za sport i mislim da ste izabrali prave sagovornike za večeras da govorimo na ovu temu. Dakle, i zdravstveni i socijalni aspekt je izražen, naročito kada je sport u pitanju. Aleksandar Ivković je zaslužni građanin Čačka upravo zbog onoga što je radio tokom svoje karijere. Od kada ste u sportu? 38 godina. Da. I izabrali ste da se bavite mladima, najmlađim. Koliko je teško raditi sa decom u tom uzrastu? 5 godina. Da vam kažem nešto. Bavljenje trenerskim pozivom s mlađim kategorijima, to je jedna avantura koja dugo traje, ali mora bude prekono čovjek spreman izazovima da rašića sam sa sobom. Mnogo odricanja, mnogo ljubavi, traži posebne ljude i specifične ljude. To je, za mene predstavljena velika zadovoljstva. Dakle, radite na popularizaciji, pre svega, fudbala, Deci s ljubavlju, projekat, koliko on postoji već? Pa evo da vam kažem, projekat Deci s ljubavlju je nastao pre 16 godina, baš kao protivrečnost aktualnim zbivanjima koje dolazi iz velikih urbanih sredina. Počeli su trenuci nemira na fudbalskim terenima. Zatim, sa stručnom radom počela je jedna era trgovinskog fudbala, samo dovođenje, odvođenje kvaliteta, jednosumnijih kvaliteta, zaposlenje rad sa tim bazičnim radom. Jednostavno, deca su bila ugrožena i stručno, i vaspitno, i duhovno, i materijalno. Samo se traži, a ništa se ne nudi. Jednostavno, tako smo krenuli i mislim da smo za 16 godina u određenim fazima imali smo mnoge aktivnosti, u određenim fazima imali smo manje aktivnosti, dali je nam potpuno doprinos, upotpunili sport našeg grada. Projekat živi dan danas. Projekat živi u danas danja, međutim, on je od početka namenjen, usmeren ka nosiocu vrhunskog fudbala Fudbalski klub Borac. Ali je usmeren ka svim školama, ka fudbalskim klubovima i svim drugima. Ali, pogotovo sad u datim trenucima, znate, u svakom klubu imaju uspon, imaju padovi, pogotovo sad sve aktivnosti, baš usmereno u ovom datom trenutku ka našem borcu. Niste obeshrabreni sa svim ovim što se dešava oko Fudbalskog kluba Borac? Sušta da vam kažem, to je jedan fudbalski život i veći klubovi, i vrhunski klubovi po Evropi doživljavaju i padove i ovo. Zbog dece koje dolaze, zbog jednog ambijenta koji je stvoren gdje Borac radi onim odličnim, višegodišnjim uslovima, da je jedan institucija, sportski centar mladosti omogućeno, čemu sa ovim mladim direktorima, sa mladim ljudima, omogućuju se uslovi koje smo mi godinama sanjali. Zatim, zbog jednih mladih ljudi koji su sada u stručnom štabu, i direktore, i treneri, mladi, jednostavno, zbog veliki broj dece koje dolazi, ja sam ovako, još jedan motiv, sa Joševićim Elanom, zbog dece koje dolazi, zbog naše budućnosti, zaista ulazim sa velikim intimizom, kao da kad sam počeo pre veliki broj godina. Šta biste vi istakli kao značajno zašto je mladi da se bave sportom? Pa evo da vam kažem, sport kao društvena potreba je neophodno svakom društvu. Znate, naša uloga u radu sa mladima jeste da prvenstveno pripremimo da ta mlado biće, znači ima jednu, da zavoli sport, da stvorimo, znači najvažnije biti stvoriti dobrog čoveka. Znate, tako da ima veliku i sociološku ulogu i u našim aktivnostima želimo ti treneri koji rade sa mladim kategorijama da stvaram jednu mentalnu čvrstu ličnost koja je neophodna našem društvu za dalji život. A normalno, sa stručne strane, da stvaramo kvalitet u našoj sredini. Gospodine Ćondriću, radite u školi za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar i za vas su veliki sportski uspesi sa učenicima koji pohađaju vašu školu. Koliko je sport važan za njih? Pa znate šta, sport je nešto što zadovoljava biološke, sociološke, psihološke, ekonomske potrebe kako stari, tako i mladih ljudi, a kad su u pitanju mlađa deca, odnosno kad su u pitanju, ajde da kažem, i deca sa smetnjama u razvoju, intelektualnim nedostacima, to je nešto što podiže njihov kvalitet zdravlja života, što utiče na njihovu socijalizaciju, motivaciju, ispunjavanje ličnog zadovoljstva, da se kroz to ostvare, da bi sutra mogli da budu spremni za uklapanje u redovnu sredinu. Sve ono što i radimo kroz ovaj sport upravo jeste taj cilj da sutra, što kažu, kada odrastu, mogu da se uključe aktivno u ovu redovnu sredinu i da, što kažu, obavljaju određene poslove, određene delatnosti, a sport je sigurno jedan od najboljih putokaza kako to mogu da urade. Učestvovali ste do sada na nekoliko paraolimpijskih igara, podsjetite nas na učinak zaista impresivan. Samo ću da vas ispravim odmah, specijalne olimpijade, zato što je to nešto što je običajno, paraolimpijade, ne sport telesno invalidnih, a specijalna olimpijada je organizacija svjetska koja se bavi sportom osoba sa intelektualnim smetnjama u razvoju. Učestvovao sam na dosta. Prvi učestvovao sam bio iz tada Jugoslavije, još uvek 2003. godine. To je bio Dublin i tada je osvojena prva zlatna medalja. Ja sam vodio atletsku reprezentaciju. Naš tadašnji učenik, sportista Marko Terzić, je osvojio zlato u trci na 100 metara. Pored njega bile su još naše dve učenice, Brankica i Sneža, i još jedan momak iz Panča koji su sačinjavali tada reprezentaciju. Imali smo tada fudbalsku unifi reprezentaciju. To je ujedinjeni sport koji se dosta forsira, sport gdje se osobe sa intelektualnim nedostatkom treniraju i takmiče zajedno sa osobama iz redovne populacije, odnosno sportistima, neprofesionalcima, ali ljudima koji su eventualno bili u sportu ili se bave nekim, igraju, što kažu, nekim nižem rangu. Učestvao sam, što kažu, na letnjim, zimskim, svetskim i evropskim igrama postignuti zaista dobri rezultati. Ono što u principu stalno pratimo u svemu tome, to je taj naš rad. Da li je on dobar, a to se vidi na osnovu tih postignutih rezultata. Ja sam trenutno trener odbojkaške reprezentacije Specijalne olimpijade Srbije, izašao sam iz atletike, da kažem izašao, još sam naravno uvek tu u okviru kluba gde radim sada sa svojim koleginicama i kolegama i kroz taj svoj rad mi pratimo i na našim domaćim prvenstvima njihova postignuća, neke rezultate da bi mogli da znamo da li to što radimo kako treba, a sa našom decom morate da budete, što kažu, onako baš detaljni, morate da dobro osmotrite da li to što radite mogu da urade, odnosno da bi nešto postigli morate da uradite neke stvari koje vas niko nikada nije ni učio. Ja kad sam počeo da radim u školi javne 1992. godine, ušao sam u tu priču, na fakultetu nismo imali nikako, što kažu, obrazovanja u tom pravcu. Morao sam da se snalazim sam, morao da se snalazim zahvaljujući svojim kolegama, defektolozima koji su me upućivali određenu problematiku tih osoba koju sam morao da spoznam, naravno da bih mogao da radim sa njima. Kasnije, kroz specijalnu olimpijadu, sam došao do još nekih saznanja koja nismo imali ni ovdje kod nas, niko to nije spominjao, ali je to bilo na nekom, ajde da kažem, nižem nivou. Tako da se trudimo da sve to što radimo uskladimo njihovim mogućnostima, jer u stvari sport koji je u Specijalnoj olimpijadi se bave i oni koji su nižih fizičkih sposobnosti, imaju određene discipline i za njih, a također i za one koji su, što kažu, jači, snažni, tako da se mi opredeljujemo kada dobijemo kvotu za ta takmičenja koje sportiste možemo da povedemo i u koje ćemo discipline da ih stavimo. Hvala za sada. Gospodine Radovane, vi ste u odbojci koliko dugo? Ja sam u odbojci od 1968. godine. Znači, tad je osnovan prvi odbojkaški klub u Čačku. Osnovali smo ga nas, trojica, Kaplarević, Radivoje. On je bio, možda nećete verovati, zidar, ali je nevjerovatno mnogo voleo odbojku i pokojni doktor Kucigerski. I ja, prva ekipa se zvala, ne mogu da zaboravim, Rajka iz Partizana i Toma isto, koji su bili radnici pri DTV Partizanu i taj klub nastao tada. Od te od 1968. godine do 1971. zvao se Partizan, poslije toga se prešlo u sportsko društvo Borac i nastavilo se. To je sve bilo u muškoj konkurenciji. Ja moram da kažem da je onda dr. Kusigerski bio predsjednik Košarkaškog kluba Borac, a ujedno je bio i predsjednik odbojkaškog, jer je voleo odbojku i voleo nas kao entuzijaste, tako mladi. Da, jedan sam osnivač ženskog odbojkaškog kluba. Da, ja sam isto osnivač ženskog odbojkaškog kluba tih godina, 70-ih, 80-ih. Je postojao neki ženski klub drugi? Ne, nije postojao. Prvi ženski odbojkaški klub je nastao 1978. godine na inicijativu desetak radnika i radnica današnje kompanije Sloboda i od radničke ekipe kompanije Sloboda, koja je imala uspehe isto pod mojom dirigentskom palicom na tadašnjoj celoj Jugoslaviji, imala mnogo uspeha u odbojci, u ženskoj konkurenciji, gde je bilo učešće Slovenije, Hrvatske, Bosne, Srbije, cela naša stara Jugoslavija. I onda se došlo na inicijativu da se krene s osnivanjem kluba. I osnovan je klub 1978. godine, u tadašnje odobrenje policijske uprave, policije, države i svega, ali nije moglo tek tako da se osnuje klub, nego moralo da prođe mnogo akata da bi moglo da se osnovi, da se napravi klub. Počelo odmah sa takmičenjima, ujedno su i odmah napravljene i mlađe kategorije. Moram da kažem ovdje da nam je svesno pomogao Ćondrić Milorad i da kažem da je jedini trener s ovih prostora koji ima licencu i bio je u našem klubu i nadam se da će da ostane i dalje. Kada smo osnovali to, tada u Čačku je postojao samo rukometni klub ženski i to je veoma malo okupljao te ženske omladine. Mi smo došli na ideju da po školama otvorimo sekcije i prvo u planu je bilo da to rade nastavnici i profesori fizičkog vaspitanja. To je išlo sve kroz sekcije, ali nije ni bilo dovoljno sala da bi moglo da se prati, da se može trenirati kao fudbal, što možeš na ulici da igraš, na poljančetu, bilo gde, doneseš loptu i skupe se desetak dečaka igraju, u odbojci nije moglo. Mi smo imali neki teren na Slobodinom igralištu, ali nije moglo da se koristi, zato što je beton, nije podloga dobra za devojke i devojčice, tako da smo trenirali u salama gde smo imali termine neke koji nama nisu odgovarali. Sve što je kasnije dolazilo i pojačavao se taj rad, pojačavali su se i trenzi, pojavljivale su se sale i u danas grad Čačak posjeduje stvarno dosta kvalitetnih sala i hala gde mi stvarno možemo da radimo i sa malom i sa velikom grupom dece. Sa devojčicama, pošto sam ja od 78. godine preuzeo, nije preuzeo, nego sam u toj ženskoj odbojci, je nevjerovatno teško raditi. Šta su izazovi? Teško je raditi zato što mentalitet devojčica i dječaka nije isti. Oni su fizički mnogo jači u svojim godinama, zato je, na primjer, i u odbojci je za evropske neke standardne gore, razlika u godinama da bi mogo da izađeš u Evropu mnogo jače i brže za muškarce nego za devojčice. Mi moramo da kažemo da je sad trenutna ekspanzija odbojke uopšte u Srbiji. Zadnja dva šampionata u muškoj i ženskoj konkurenciji naša država je osvojila prvo mesto i mislim da je to podstrek za svu ovu malu decu. Jedan veliki problem za male sredine, gde podrazumevam i Čačak, što se deca koja se bave sportom, ja verujem da je to i drugim sportova, to moj klub mnogo pogađa, su vrhunski đaci. Jer nećete verovati, ja mogu da sad da vam sigurno garantujem da od ova 4 kluba što postoje u Čačku, da nema ni jedna seniorka koja je starija od 17 godina. U mom klubu najstariji igrač je devojka rođena 2003. godište. Da zamislite vi to i da odete da igrate negde sa nekim profesionalcima. Veliki je problem što okolni gradovi, Užice, Gornji Milanovac, Kragujevac, Beograd, čim vide dobro i fino dete, odmah ga sa nekih minimalnim novcem prevuku i odu tamo. Kad vide dobru devojčicu selektiranu, odmah dolaze veliki klubovi, ja kažem veliki, ali za mene su mali klubovi zato što ne rade ništa. Nego idu tako po Srbiji, ja verujem da je to svim sportovima, idu po Srbiji i kupe te igrače. I onda kažu, to je naš klub, to je naš igrač i ovo. Drugo, devojčice u tim malim uzrastima treba im omogućiti. Rekao sam, ekspanziju odbojke u Čačku ima sigurno trenira 500 devojčica. Treba im omogućiti svima da mogu da treniraju. Sad, da li je treniranje sa 10 devojčica, sa 15 ili 30 i 40 isto, to moramo da stavimo na papir pa da vidimo. Spomenuli ste uslove za treniranje. Šta su dakle problemi? Da vam kažem sad. Šta smatrate problem? Ja smatram što ne možemo mi da zadržimo tu decu. To je prvo i osnovno. Ta deca sva, ja im želim sve najlepše. Ja imam generaciju i to uvek pričam i gde god sam gostao i gde god me neko pitao. Generacija rođene devojčice 83. 4. i 5. 22 na slici iz ekipe. Sve do jedne su završile fakultete u Beogradu. Svi su akademski građani. To je najveći uspeh moj. Iz mog kluba je izašao dosta reprezentativaca koji imaju i evropske medalje, i zasluženi sportisti, i nacionalna priznanja imaju. Trenutno sad, prošle godine je održana Balkanijada kod nas, gde je naš klub dobio neverovatne pohvale od svih koji su bili prisutni i od CEV-a, od našeg Odbojkaškog saveza, a najdraža i najbolja reklama je od Albanske federacije. Ali šta smo? Mi smo ih ugostili kao pravi domaćini. Što mi treba svi to da prihvatimo, bez obzira koje nacionalnosti, kad se doživi nešto da ti dobiješ neku organizaciju, neko... Prošle godine je ta Balkanijada bila najveća manifestacija u Srbiji. Ja mogu da se zahvalim i gradu Čačku, i mojim saradnicima, i kompaniji Sloboda, i devojkama koje su non stop bile sa tim reprezentacijama, na tako dobro organizovanoj Balkanijade. U opštini Miloša Stevanića moram da pohvalim. To je čovjek 24 sata bio prisutan. Da. Sećamo se svi, sve je proteklo u najboljem redu. Nemanja, kakvi su uslovi za bavljanje sportom u gradu? Koliko grad Čačak izdvaja novca za finansiranje sporta? Imamo li uopšte, kada su u pitanju sportski tereni, sve ono što je potrebno? Evo, čuli ste malo pre šta je gospodin Majstorović rekao kada je on osnivao i kada su ljudi koji sede u ovom studiju, šta je bilo potrebno da se osnoje klub. Ja sam u drugom mandatu član gradskog veća zadužen za istu oblast, sport i turizam. U prvom mandatu bilo je oko 90 i nešto, malo manje od 100 klubova je bilo. Danas imate oko 140 klubova koji su registrovani. Zašto je narastao taj broj? Možemo li sada da se dotaknemo te teme? Danas može, pa ja sam hteo malo da kažem i da se nadovežem na celu priču i da jednostavno i gledalci i ovi ljudi tu u studiju znaju i upravo što je on malo pre rekao Mislim da je jedna hiperprodukcija klubova u posljednjoj deceniji, aj tako da kažem. Mnogo ljudi je otvorilo sportske klubove jer iz tehničkih razloga vi po starom zakonu o sportu ste mogli da osnujete klub, registrujete u agenciji za privredne registre i tako dalje, napravite skupštinu kluba i ono što tada nije bilo, a nije bilo da postoji, nekada je bilo pa je ukinuto trajanje kluba, na primjer godinu, dve, tri i onda možete da aplicirate za sredstva. I onda smo na jedite jade pre nekoliko godina uspjeli da klub mora godinu dana da postoji da bi mogao da aplicira kod lokalne samouprave za sredstva. U prethodnom mandatu malo manje od 50 miliona je izdvojeno za sport. Ove godine izdvojeno 88 miliona. 2 miliona dinara za nagrade sportistima, 550.000 dinara za sportske kolektive za nagrade, 53 miliona i 200 hiljada za godišnje programe i za rad teritorijalnog sportskog saveza, 22 miliona za klubove posebno značaja za grad, 7 miliona za sale koje su, odnosno, pod okriljem sportskog centra, odnosno infrastrukture kojom rukovodi grad Čačak, 1,5 miliona dinara za Sokolanu i za uličnu trku, 1,750.000 dinara za školski sport, sve ukupno oko 88 miliona dinara. Šta je potrebno ovdje naglasiti? Vi ste vidjeli, govorimo i akcenat je na omladi, na deci. Mi smo uspjeli, koleginica Ivana Vukajlović i ja, da jedan program implementiramo, to je u Sokolskom domu korektivna gimnastika. Jer smatramo, a ovdje je i gospodin Ćondrić, profesor fizičke kulture, i njih dvojica kao dugogodišnji radnici u sportu, da je najznačajnije za razvoj jednog deteta bazičan sport. Govorimo o gimnastici, atletici i, na primjer, o plivanju. I mi moramo da se trudimo, da obezbedimo minimalno, a to smo, mislim, kroz ovaj program u Sokolani kao lokalna samouprava, da danas, gdje se u ovom vremenu sve plaća, pa vi morate plaćati i članarinu, pri tome ja ne zameram ljudima, oni moraju za svoj neki rad da ili uzimaju ili minimalno uzimaju članarinu. Ta članarina je od do, znači nećemo sad ulaziti koliko, a smatram da je obaveza bila lokalne samouprave, što smo i uradili, da uvedemo jedan takav vid bavljanja sportom koji je za otprilike oko 200 dece našeg grada besplatan. Infrastruktura napreduje. Infrastruktura grada napreduje i mislim da sada sa izgradnjom fiskulturne sale u Trepči mi skoro da zatvaramo ceo krug da svaka škola, gradska i seoska matična škola, imaju fiskulturnu salu. To je jedan kontinuitet u radu i obraćanje prema sportu na pravi način. Jer vi, malo prije rekao kako su trenirali, pa bilo nedostatak sala, koliko ih je bilo, koliko ih danas imate. Ono što ću ja da kažem, evo, mogu da kažem s ponosom, a da ne ispadne da je neki populizam ili neko hvaljenje, tu je gospodin Đondrić koji je direktor škole za osnovno i srednje obrazovanje i ja kao zaposleni ustanovi Zračak, mi smo ove godine doživjeli da lokalna samouprava i Republika investiraju oko 80 miliona dinara da imamo fiskulturnu salu koju koriste. Upravo malo pre ste rekli koliko i smatram da je to jedan omaž svim onim takmičarima, onoj deci koja su pronela ime i slavu ovog grada, osobama sa intelektualnim smetnjama i naravno sad za korisnike u Zračku koji mogu da sprovode svoje aktivnosti ili časove iz škole da sprovode u toj sali. Ono što je posebno ću reći da smo obratili pažnju na ženski sport koji ima problem jednostavno sa prostorom u ovom gradu, jer su dominantni muški sportovi i mi smo u našoj sali, kad kažem našoj, ovdje zajedničkoj sali, obezbedili da ženski odbojkaški klub i košarkaški ženski klub imaju termine koji su korektni, korektne satnice, nisu zabačeni tamo negdje pred kraj dana, gdje pada i koncentracija i sklonost ka povredama i tako dalje i mislim da je to pravi način da kako se mi odnosimo prema ženskom sportu. I mnogo mi je drago što ovdje večeras gospodin Majstorović govori o problemima sporta, jer kad pogledate koliko je, reći ću, proizveo igrača, slobodno mogu reći da je svaki igrač proizvod, ali na prvom, kad vi proizvedete jednog čoveka, kvalitetnog čoveka, akademskog građanina, vi iz jedne generacije jednog ili nijednog možete napraviti da živi od sporta. Znate, svi su zabludi koji kažu sad će svi da treniraju košarku pa će u generaciji 20 postati uspješni i zarađivati novac. Ne, bitno je da budu u sportu, ono što sam malo po prvom obraćanju rekao, da budu u takvom ambijentu koji ih neće pokvariti, samo će ih stvoriti kao bolje ličnosti i naravno svi to treneri koji se dugo bave da prate i taj prosvetni napredak djece. Jer u sportu su on sve kvalitetni ljudi i sva ta prijateljstva koje su iz sporta nastala su dugovečna i spajaju ljude sa svih meridijana. Završavam s ovim vašim pitanjem. Mislim da je odnos grada prema sportskoj infrastrukturi, a posebno na visokom nivou odnos sportskog centra sa svojim objektima kojima gazduje. Evo sad se otvara i atletska staza, odnosno završavamo i atletsku stazu kao jedan od, po mom mišljenju, najbitnijih sportskih infrastrukturnih objekata. Sljedeća stvar koja sigurno treba, koja je možda na toj lestvici, je zatvoreni bazen, koji je bio toliko vlasti se pominjao kao jedan objekat, ali mi ne pominjemo to, ali mislim da je mnogo više sredstava uloženo u atletsku stazu koju koriste svi u svim vremenskim periodima. Ono što uvek potenciramo u ovakvim emisijama je pitanje da li deca čiji roditelji nisu materijalno situirani mogu da se bave sportom. Dakle, postoje li klubovi, školski sport, neki gde oni mogu da odu besplatno da treniraju? Ja ću vam reći, evo, ako me sad pitate, ja sam imao situaciju 2008. 2009. godine, kad sam počinio da radim u školi kao profesor, da završi 6. čas i ulazi neki klub posle moje nastave. I imamo situaciju da u dvorištu 30, 40 dece je na terenu, što je dobro, a na primjer ne može, znam socijalni status porodice, ne može da plati na primjer članarinu. Ja sam imao priliku da budem košarkaški trener, jer sam se bavio cijel život košarkom i za mene je ovo što je malo pre rekao, ako ste shvatili šta je gospodin Libec rekao, kakav je rad sa 30, 40 na treningu, tu nema rada. Optimalno je za košarku 16 do 18. Ja tada nisam želeo kao profesor fizičke kulture da u sali imam 30 ili 40 dece, da ne mogu djeca da podignu puls do polovine treninga ili da izvrše obične zadatke kojim se daju, da ne mogu da kažemo da se preznoje, da bih ja uzeo neku članarinu i da bih od toga živeo, platio školi ono što treba da platim za salu. Odlučio sam da se pored svog posla bavim još nekim privatnim poslom, jer je to za mene u tom momentu bio poraz. Ali zato kada sam ušao, da kažem, u javno bavljenje politikom i aktivno bavljenje politikom, upravo ti problemi koji su mene boleli, a i većinu ljudi koji se bave sportom, trudio sam se i trudim se da ih ispravim. Upravo govorimo da omogućimo besplatno bavljenje gimnastikom. Jer gledajte, teško je vi danas da obezbedite, kad kažem, ajde neko ne shvati pogrešno, komercijalan sport. Komercijalni sportovi su fudbal, košarka, donekle i odbojka. Ali najkomercijalni sport je, da kažemo, fudbal. Vi ne možete da obezbedite, a evo gospodin Ivković radi na taj način. Radi sa tom decom, koliko napora ulaže. U suštini ovdje sede svi ljudi koji to rade, koji su ovdje, koji imaju preko 30 godina, skoro 40 godina staža, puni su entuzijazma u ovim godinama i rade besplatno. Znači, to je retkost. I mislim da takvim ljudima treba dati šansu, treba im dati uslove, prioritet im treba dati u gradskoj sportskoj infrastrukturi. A i gospodin Ivković, pored toga što radi, da kažemo, taj sportski deo, radi tu edukaciju. Fudbal je najzastupljeniji sport na svetu. Znači, na svim kontinentima vi igrate, FIFA je najveća organizacija svetska. I on, pored toga, radi koliko je tog nasilja u sportu, radi edukaciju, odnosno preventivu i edukaciju o ponašanju i disciplini u sportu. Gospodin Ivković, upravo je sa Nemanja dotakao te teme. Mnogo ima pritužbi zašto ste izdvaja toliki novac za fudbal. Ipak je činjenica da je fudbal najpopularniji među decom. Pa evo, 50 klubova je u fudbalski klubova. I onda ne možete, ako ima 50 i nešto, da izdvojite minimalno sredstava. Evo, hvala Nemanja ovim divnim rečima, a ja samo da kažem, mi iz odbojke i fudbala radimo jedan posao, ali gospodin Đonić i Trnavac, njima treba dati jedno posebno priznanje. Oni rade sa onom specifičnom decom i da vam kažem, to traže posebne ljude i ja vam ovako veliko hvala, zahvaljujemo u ime svih ljudi u priči, u razgovoru, to je za divljenje. Evo da vam kažem, ja sam prvenstveno prvoski trener, ali smatram da trener mlađe kategorija ima jednu poslovnu viziju sporta. Oni moraju da budu stvaralaci. Oni vide sport, gledaju sport na sasvim jedan drugi način. Oni moraju da budu vizionari. Treneri mlađe kategorija moraju da budu puni mašte. Znači, treneri mlađe kategorije bez mašte, to je isto kao ptica bez krila. I zato sam i ja krenuo već godinama da u akcije za unapređenje fudbalskog sporta, a prvenstveno moja kancelarija je fudbalski teren, stvaranje igrača, i srećan sam što sam bio u procesu, veliki broj vrhunskih igrača koji su potekli kod mene, a dalje kod drugih trenera u mom fudbalskom klubu Borac. I da vam kažem nešto. I zaista smatram prvo načinno velike zahvalnost u infrastrukturima, u dvoranski sport, sad smo rekli. Međutim, evo, fudbal se u Čačku pod jednim određenim uslovima, pod jednim boljim uslovima, daje jednu perspektivu za dalje, za bolje sutra. U Fudbalskom klubu Borac, deca dole, znači, naplaćivanje članarina je svedeno na minimum. Znate? Znači, na minimum. Ali budućnost sporta i dalje, znate, treba potpomagati. Tamo, normalno, gde se ne naplaćuje. Vidite, za 16 godina, za 15 godina, 14.800 dečaka je igralo zimsku ligu i Deci s ljubavlju. Znate da je to ovim iz urbanim sredinama da su naplaćivali, to su milione. A mi smo krenuli, i hvala Trnavcu na divnim rečima, mi smo jedni fudbalski romantičari, ja, zajedno sa grupom trenera iz Borca i iz drugih fudbalskih klubova. Projekat Deci s ljubavlju spaja ljude, ne razdvaja ljude. Znate, a to što smo išli po nebrojno u stručnim temama, vaspitnim temama, tema za roditelje, tema za decu, javne tribine, obišli smo, znači, 50 koliko puta smo škola po celom području zajedno. Mi smo postavljeni institucijni model, jedinstven u Srbiji. Grad Čačak, komisija sport, stalno je prisutna. Ljudi su stalno bili na tim javnim tribinama. Sportski novinari, donatori, određeni koji su pomagali, Gradski fudbalski savez u određenim fazama, ali stalno prisutan, studijska organizacija. Znate, prema tome, znači, mi smo u jednom sportskoj Srbiji dali jedan model, institucijni model upravljanja, rada sa djecom. Rad sa djecom ne smije bude privatne pojedinca, mora biti briga društva. I zato, znači, u fudbal se ulaže. Fudbal, znači, normalno, najpopularniji, znači, sport. I svaki mudri političari, da vam kažem, oni moraju da poklanjaju pažnju ovako, u svim fazama stalno. Aha, tu je, znači, najpopularniji, najviše populacija i ostalo. I oni pridaju pažnju. I veliko hvala svima, i gradu, u svim fazama. Znate, međutim, da vam kažem, ali treba je određeni kriterijum. Kome se daje? Bez obzira da su fudbalski klubovi, kome se daje? Ako se predaje svake nedelje, znate, u jednu specifičnu situaciju u Čačku. Znači, u Čačku je, znači, po mom shvatanju, u fudbalu Čačak nikad nije došao u ovakvoj situaciji. Mi subotom, nedeljom u Beograd nudi se deca i deca, vode se po okolnim mestima, po okolnim gradovima. Nude se. Sve je to njihovo pravo. Ali kad se traži pare, oni dobijaju pare. A što ne idu u te klubove da im daju pare, izvolite, finansirajte to. Deca, mora napraviti se takav sistem da deca bude usmerna ka nosiocu vrhunskog fudbalskog borca, da se tu nađe model. Ako ode dalje, škola će da se finansira. Ovako, finansira se od grada, a nude se subotom, nedeljom, to idu po igrači, znači nude se deca, znači vode se, priča im priče, stvara se neka nezdrava atmosfera. Tu treba jedan režim da se kontroliše, aha, ko ste vi, šta ste vi, gde ste vi. I ovo Nemanju pravo, mora svima da izađu u susret zbog popularizacije sporta, ali ovo ima drugu jednu stranu. Lokal patriotski čin. Borac institucija. Svaki ima plan, ima programa, ima padova, ima uspona i evo, krenut ćemo. Znači, ja vidim jednu perspektivu fudbalskog kluba Borac. Evo, naša deca igraju u Čačku. Svi Čačani, možda dvojica, trojica. Trening, stručni štab iz Čačka, ljudi koji vede iz Čačka. Doći, znači, trenuci. Ali, molim da kažem, svi vrhunski fudbaleri koji sad imaju po celoj Evropi su ponikli iz Borca. Ponikli Borca. Ja sam fudbalski trener, a ovo, znači, stvaram akcije za unapređenje fudbala i sporta, to sa željom, sa voljom, i tako smatram da je to moje obaveze. Samo, znači, u tom finansiranju treba, znači, otvoriti, znači, s jedne strane pomoći svakome, normalno, i dalje da se vidi, aha, kome se daje. Da se vidi tamo, aha, mora jedan... Pratite rezultat. Ne samo rezultat. Kako je ponašanje, kako je odnos prema deci tamo. Mora jedan pravi sportski inspektor na nivou grada, da se kontroliše tamo, aha, šta se tom deci, šta se to priča to deci, šta se priča tim roditeljima. Da bi opstali, stvara se mržnja, oni samo jedan drugoga ogovaraju i stvara se jedna nezdrava fudbalska atmosfera u fudbalskim školama grada i klubovima Čačka. Kojih je sve više. koji mene iznimno jako boli kod čoveka, jer živim, Čačak je moj grad i želim uspjeh fudbala. Hvala vam za sada. Samo se dovezao na ovo, ako može. Može, naravno. Ovako, moram da kažem da Odbojkaški savez Srbije je uvideo da polako odbojka ide na dole. I sad su oni pokrenuli jednu akciju gde idu po gradovima Srbije i decu rođenu pionirskog uzrasta da gledaju, selektiraju, pripremaju, vode na ostalo. Zašto su oni to uradili? Zato što je sport postao komercijala. I mnogi ljudi vide lepu zaradu u tom sportu. To se pojavilo u odbojci. Sad oni u celoj Srbiji, ja ne mislim samo na grad Čačak, vidiš devojčicu u mlađim kategorijama, jaka, stabilna, brza, eksplozivna, i u tim mlađim kategorijama postigne rezultate. A na nekom reprezentativnom nivou, na nivou Super lige i reprezentacije, ona nije dorasla. Da bi bili nešto, kao što smo sad u odbojci, moramo da imamo igračice sa 1,86 m, 1,87 m. A znate šta, ovo su profesori fizičko, ovo je kolega trener. Svi mi znamo koliko je mnogo teško raditi sa tom decom. Dok su oni imaju 9, 10 godina i da se njihova motorika ne može da prijeđe onoj deci. Ja hoću da kažem u mom klubu, mi pridajemo važnost tome. I zato imamo i sad na širem spisku naše dve devojčice u odbojci. A zamislite kad se nađe dve devojke iz Čačka među 32 evropskog prvaka ili svetskog prvaka, onda možete da mislite koliko je rada, truda prema tim devojčicama dato. Ne zaostave druge. Ja moram još da naglasim, te devojčice, ja koristim salu bez nadoknade, one ne plaćaju ništa. Znači, kod mene prvi 30-40 devojčica ništa. Hoću to kažem, Odbojkaški savez je to video. I sad ide po Srbiji i neću krivo da kažem, Čačak ima potencijala. Samo kako ga sad usmeriti? Da li ga usmeriti prema nekom većem klubu, a roditelji najveće utjecaj u tome imaju. Jer mi imamo neke ugovore, odnosno nemamo ugovore i svaka devojčica je slobodna, može da ide nego hoće. Pričat ćemo šta bi mogla da budu rešenja. Idemo na kratak blok reklama pa se vraćamo u studiju. Već godinama prepoznajemo jedni druge, jer iz iste perspektive posmatramo svet. Vaše najvrednije je nama najvažnije i razlog da život gledamo kao stalnu promenu na bolje. Generali osiguranje Srbija, deo Generali grupe. Automotosavez u Čačku, Moravska 11 i Preljina. Šlep služba, članstvo Automotosaveza Srbije. Tehnički pregled. Registracija vozila, osiguranje. Međunarodna dokumenta, zeleni karton. Prodaja delova i opreme. Servis i kompjuterska dijagnostika. Moravska 11, Čačak i Preljina. 1987, Automotosavez u Čačku. Sve na jednom mestu. Restoran, brza hrana, minimarket, perionica, pumpa. Visok kvalitet usluga. Svratite i predahnite. Pumpa Leonardo, Bulevar Oslobođenja bez broja, Čačak. Voda, od sada i u staklenoj ambalaži. Da složite kocku vaših problema, da poboljšate kvalitet življenja, izaberite put koji nema prepreka. Psihijatrija i psihoterapija, Psihoart, Ristović Užice, već 20 godina sa vama. Ponovo smo u studiju regionalne televizije LAV. Pričamo o uticaju sporta na razvoj dece i omladine. Gospodine Ćondriću, u kojim sportovima se posebno ističu učenici osnovne škole, odnosno škole za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar? Ne mogu baš svim sportovima se baviti, ali tako? U Specijalnoj olimpijadi Srbije participiraju sportovi što tiče sportskih igara, fudbal, košarka, odbojka u muškoj i ženskoj konkurenciji. A što se tiče ovih individualnih sportova, to su stoni tenis, plivanje, atletika i od prošle godine boćanje. Mi za sada, kroz projekat koji je započeo pre nepunih godinu dana i traje još 2 godine, smo dobili i treba da oformimo ono što je zanimljivo za našu decu, uopšte i korisnike Zračka, jeste također, ali to su sve naša deca, uglavnom većina njih koji su završili školu, su tamo u Zračku. Jedan teren montažni koji će biti u sali, lako se montira, i jedan ćemo staviti s polja u dvorištu koji će biti stalno stojeći, tako da nije samo zanimljivo za decu, zanimljivo i za nas da se igra. To su sportove kojima participiraju, kojima mi imamo redovna državna prvenstva, specijalne olimpijade, takmiče se svi klubovi, 12 gradova u Srbiji ima svoje klubove. Evo, nama je ostalo još u ovoj kalendarskoj godini da završimo košarku, odnosno uveli smo od prošle godine basket 3x3, tako da evo već u subotu ja putujem sa ekipom Sportskog kluba Morava u Leskovac na državno prvenstvo koje se održava u nedelju sa 4 momaka iz kluba. 2 su završili školu, a 2 su u školi. To je nešto što je meni na samom početku mog rada uvek onako nedostajalo, šta sa decom kada završe školu, jer tada nije bilo specijalne olimpijade. I zahvaljujući njoj smo ostavili svu te ljude mlade koji hoće da se bave sportom, da mogu da se bave sportom, a sada imaju baš prave uslove za to. I ostalo nam je još žensko košarkaško prvenstvo koje se održava početkom decembra u Novom Sadu. I onda ćemo krenuti sa zimskim pripremama. Ja moram da kažem da pored toga imamo zimske sportove i pominjao sam više puta da smo mi upravo najbolje rezultate postigli na 2 zimske olimpijade. 2009. u Ajdahu, gde sam ja vodio nordijsku reprezentaciju, i 2013. u Južnoj Koreji, gde je kolega Srbo vodio 2 devojke i jednog momka. Ova jedna devojka, Milana Baralić, inače koja je sada i korisnik Zračka, je bila u nordijskim disciplinama, osvojila je 2 bronze. Danica Topalović, bivša učenica, osvojila je 1 zlatnu medalju, mada je bila povređena i na moje insistiranje. Takmičili sam sa Srbom, razgovarao telefonom, on je onako malo bio u strahu, jer nije tada još imao dovoljno iskustva. Pošto je počeo da radi 2010. kad sam ja došao na mesto direktora, za mene nastavi, a moram da istaknem, i stalno to ističem, ali moram da istaknem da je Milan Jovičić, naš sportista, bio tada najuspešniji takmičar na zimskim svjetskim igrama i osvojio 3 discipline, 2 zlata i 1 srebro. A 2009. trojica momaka, dvojica braće Polića i Dejan Dakić koji je iz Požege, isto naši bivši učenici, su 6 disciplina osvojili, 5 zlatnih i 1 srebrnu. Ističem te rezultate iz razloga što znate svi da zimski sport kod nas nije toliko razvijen i sve to, da smo mi, pogotovo nordijske discipline, i da sam se ja, moram tako kažem, baš onako dosta pomoći i trudio da ove momke tada obučim. Alpskog skijanja mi imamo i mi se već unazad nekoliko, 4-5 godina sa našim sportistima i učenicima odlazimo na Kopaonik, na pripreme, to nam sada prestoji. A počeo sam priču iz razloga što je 2021. godine su svetske zimske igre u Švedskoj i imamo kvotu takmičara, a odmah ću da kažem da će iz Čačka, odnosno Sportskog kluba Morava, putovati 4 takmičara, 2 momka i 2 devojke, i putovat ću ja kao trener i još jedna koleginica koja će biti pomoćnik trenera. Tako da mi već sada krećemo sa tim pripremama. Znači, učestvujemo u svim tim sportovima i postižemo, ajde da kažem, zapažene rezultate, zna se to, ali ja ističem ne samo rad naš, nego svih mojih kolega, upravo iz razloga što je Specijalna olimpijada Srbija se zadnja uključila u ovu priču, a daleko smo ispred svih zemalja koji su u našem okruženju. Moram da podsjetim da nas je sad u Abu Dabiju na svjetskim letnjim igrama bilo 119, mnogo više u odnosu na sve bivše zemlje Jugoslavije i ove druge zemlje. Upravo iz razloga što su u tom sportu upravo moje kolege, većinom profesori fizičkog vaspitanja, uključene su i koleginici i kolege defektolozi koji su htjeli da se bave sa tim, koji su morali da završe i da polože za operativne trenere i svi su to završili i koji su od nas učili zanat, a mi od njih učili problematiku te dece, tako da smo se u tom radu dopunjavali. To zaista izvanredno funkcioniše i, kažem, ne ističem samo naravno sportski klub Morava, već uopšte celu Specijalnu olimpijadu Srbije na čelu sa gospodinom Stanovićem, koji stvarno čini velike napore i puno je učinio za celu ovu priču osoba sa intelektualnim nedostatkom, a upravo smo krenuli tu priču davne 2001. godine, ajde da kažem, preko mene i ta priča išla, pošto sam ja tada bio neki predsjednik aktiva pedagoga fizičke kulture i prvi kontakt s tim su ostvarili sa mnom, zato je ta priča krenula, malo sam pominjao Dublin i 2003. godine. Koliko će vam olakšati te pripreme sportska sala koju ste nedavno dobili? Pa dobro, naravno da će nam olakšati da imamo uslove da odradimo neke fizičke pripreme. Imamo tu i dva simulatora ili takozvana talasna orbitra koji isto služe za simulacije prenosa težine koji je potreban pogotovo za našu djecu zbog motorike, a i opšte fizičke pripreme, tako da će nam sigurno, znači nam neverovatno. Ja da sad kažem da smo mi leteli do prehrambene škole i do škole Tanasko Rajić i drugih škole su nam kolege izlazili u susret, pa morate da vozite decu, pa gledate za prevoz. Sada imamo sve uslove. Kažem, ja se spremam, upravo sam danas i sa mojim kolegama iz škole pričao o tome da od 1. decembra krenemo sa redovnim radom i treninzima, ne samo sa našom decom, već i sa korisnicima Zračka. Već sam sa Nemanjom pričao tu sa nekim korisnicima koji su u mogućnosti da se uključe. Kažem, neki su već uključeni, imamo tu i, moram da istaknem, i Lidiju Vujović koja je također sportistkinja od samog početka, koja je postigla izuzetne rezultate u svim sportima koja se takmičila, inače osoba rođena sa Downovim sindromom, osvojila zlatnu medalju na svjetskim letnjim igrama u Šangaju 2007. godine. Izuzetno plivač, izuzetno išla je, u košarkaškoj prestaciji je bila, tako da kažem, pominjao sam već Milanu i mamu, tu još par njih koji mogu da se uključe, tako da ćemo, što kažu Nemanja, ja zajednički da radimo na tom planu, da im obezbedimo što bolje uslove, jer im je bitno da redovno treniraju ne samo zbog tih rezultata, nego da se bave i rekreativno zbog svog zdravlja i zbog svega ostalog što sam već pominjao. Naravno. Pošto sad govorimo o deci sa intelektualnim smetnjama, ja sam u radu u osnovnim školama radio u jednom odeljenju, takvom odeljenju, kad nije, da kažemo, bila zastupljena inkluzija na taj način. Radio sam i gospodin Đondrić je upravo taj koji mene negdje uveo u celu priču vezano kasnije za Zračak, kad se otvorio Zračak i ja sam iz škola prešao Zračak. Ono što je veoma bitno da naglasim to da mi govorimo o problemima sporta i omladine. E sad zamislite koliki su problemi osoba sa intelektualnim smetnjama, govorimo sad, to su kompleksne situacije od socioloških, odakle dolazi, iz kakvih porodica, mnogi i tako dalje. Sad zamislite kada imate probleme u redovnoj populaciji, sa kakvim se problemima susreće, slobodno mogu reći, na ranjiva kategorija našeg društva. E upravo je to ono što njima gospodin Đondrić i Specijalna olimpijada su omogućili, da prođu nešto što mi ovdje u studiju, većina sem njega, nećemo proći za život. Da obiđu ceo svet, da toliko budu uključeni u sve to. Kada završe redovno obrazovanje, shodno njihovim mogućnostima, nastave dalje da se bave sportom. Jednostavno, vi kad vidite kakav oni imaju odnos prema njemu. Ja nemam nikakav problem da kažem to kao mlađi kolega, oni njega gledaju kao Boga. I to je takva disciplina i takav odnos prema njemu i prema svim tim zaposlenima, prema Srbu Ristanoviću i prema defektolozima, prema svima, da oni njima faktički podižu i produžavaju neke životne mogućnosti, odnosno prilike da se nečim bave u životu. Pomenuo je malo pre jednog učenika i ono što je tendencija naša, i sad ja to shvatam kao predstavnik ovde i profesora i predstavnik lokalne samouprave, da upravo toj deci koja su završila, odnosno sad već formirane ličnostima i koji su se izgradile kao određene ličnosti, omogućimo da dalje budu u sportu na neki način. Da li neko da pomogne u radu u fiskulturnoj sali, da pomogne faktički da ih mi implementiramo u društvu. Posebno ću naglasiti i zahvaljujem se ovom prilikom i gradonačelniku, da kažem, inicijativi gradskog veća i posebno direktorki Veri Jovanović, Mi od prošle godine, nije tema sporta, ali samo da nadovežemo odnos lokalne samouprave prema ovoj populaciji, idemo na more u naše odmaralište u Cijenju. Veoma je bilo teško napraviti jedan takav ambijent da vi nekoga u drugu državu odvedete, da odvedete pogotovo decu, to nisu samo sportisti, to su deca, nije homogena celina sportista, pa da imate disciplinu. Da odvedete i velika zahvalnost direktorki koja je shvatila, koja je videla našu želju i energiju, da ta deca dole u našem odmaralištu i provedu vreme da jednostavno odu na more. Jer sad govorim zaključak svega, mnoga deca, mnogi korisnici, možda iz Čačka ne bi izašla da nije ovog sporta. I kažem, znate šta njima znači kada odu, na primjer, na neke pripreme, kada odu na neko takmičenje, kada odu na more u Sinj, kad budu dole sa svojima i kad provedu neko kvalitetno vreme. I to je, još jednom ću da naglasim i gradonačelniku zahvalnosti, direktorki Veri Jovanović, za hrabrost. Jer gledajte, ne daj Bože da se nešto dogodi. Vi znate kakav bi bio odnos javnosti prema tome. Da li ispoštovana procedura, mi bi lečili posledicu, a ne uzrok. Ali svi koji su uključeni u to daju svoj maksimum, faktički ne spavaju, da dole se bude kako treba. Gospodine Majstorović, da li ste vi zadovoljni kako se finansira ženski sport u gradu? Da li bi grad trebao da iznađe neki model da na neki način pozitivno diskriminiše finansiranje ženskog sporta? Ja nisam bio u situaciji da mogu da prisustvujem sednicama i tamo kako se dele sredstva za pojedine sportove. Ja moram da naglasim, da se izvinem svima i svim sportskim radnicima u gradu, ja predstavljam odbojku ovdje, trenutno. I znam da je odbojka po finansijama u državi prva na rang listi. I to ubedljivo. Država gleda svoje rezultate i onda deli sredstva prema rezultatima rada. Odbojka je, dok nije došla u zadnjem ovom sazivu, bila je trećoj kategoriji u gradu Čačku. Inicijativu, normalno i nas i bilo ljudi koji se bave sportom i da vide to, prešla je u drugu kategoriju. Ja mislim da je samo fudbal i košarka prva kategorija i mi možemo da budemo zahvalni što smo došli iz treće u drugu kategoriju. Sigurno smo dobili neka veća sredstva, ali da vam kažem nešto, u odbojci imamo i rezultate. Imamo dosta dece, razumete? Imamo i te klubove. Sad, na gradskoj upravi, odnosno Komisiji za sport i Sportskom savezu, da pogledaju kako ti klubovi rade. Ne mislim samo u odbojci, mislim za sve sporta. Razumete? Ima jedna mana u odbojci, u Odbojkaškom savezu, pošteno vam kažem, ja sam preko Gajića i Ivana Kneževića, malo predstavnika i generalnog sekretara, povukao to pitanje da izađe na Skupštinu. U fudbalu je to po meni lepo regulisano. Ako ja malo dete počnem da treniram i ono postane neki aktivan fudbaler kao što Aco, reče Milunović, njegov matični klub prvi ima neku nadoknadu za to što ga je naučio da šutne loptu, da skoči, udari glavom. U odbojci toga nema. Evo iz našeg kluba, samo iz Odbojkaškog kluba Sloboda otišlo je toliko devojčica preko. Odbojkaški savez je sigurno dobio na kontu tih ugovora koji su na strani, ne u Srbiji, u Srbiji nema ništa, nego preko neku izvjesnu svotu novca. Zašto 5 ili 10% ne bi moglo da ode matičnom klubu? To je teško da prođe. Zamislite na jednu prosječnu igračicu koja ode preko i dobije savez 5.000, dajem primjer, eura, nek ide 500 eura klubu. 50.000 za male klube je ogromno. Ogromno, da vam kažem. Ja moram se zahvaliti opet i gradu Čačku i kompaniji Sloboda, što možemo normalno i Odbojkaškom savezu u zadnje vreme, ali gledajte, oni samo daju klubovima koji su više u rangu, ovim malim klubovima koji su ispod dole u regionu, oni sa njima baš nemaju lepu komunikaciju. Ne mislim lepo, nego njima nema nadoknade. Mi smo sad klubovi druge lige dobili po 5 lopti, po 70 evra, to je lepa cifrica, a imaš ono malo dete da ga naučiš, da i ono može da trenira sa novom loptom i sa finim loptom. Do sad je bilo to bauk. Šta je rešenje da se zadrže igračice, da ostanu u klubu? Da li je uvođenje nekih stipendija, kao što je to na nekim zapadnoevropskim zemljama, da se vežu višegodišnjim ugovorima? Ugovori u svim klubovima, u svim sportovima postoje, mogu se sklopiti ugovori sa igračima ili igračicama, ali da li vi u odbojci, dajem primjer, ako sklopim ja profesionalni ugovor sa igračicom, bez ikakvog aneksa koliko se plaća ili ne plaća, mi smo dužni 50 evra da ju plaćamo. Odakle? Zamislite 12 igračica po 50 evra. To je 600 evra, to je 6-7 hiljada evra. To je neverovatno. Ne može to, mislim, još nije došao naš društveni dohodak, nije toliko jak ili priliv sredstava da možemo da plaćamo igračice. Još jedna stvar, svi oni žele da završe škole. A najlepše je raditi sa malom decom. Ja vam kažem iskreno, meni trening sa decom, i to najmanjeg uzrasta, koji su došli da se igraju prvo. Ja se igram sa tom decom. Ne samo ja, i mojim trenerima kažem, i svima oko kluba. Ja nikome ne branim na moj trening da dođe. Svi mogu da prisutuju. Ali ako imaju nešto da pitaju, mogu pre treninga i posle treninga. Sedi tata, mama, deda, baba, sedite na treningu, gledajte šta... I ja bih to preporučio svima. Da vidimo... Hteo da pitam gospodina Ivkovića, imali smo nemile scene i na čačanskim sportskim terenima, fudbalskim terenima, kada je čak bilo i sukoba između roditelja. Kako izgleda trening kod vas? Pa ja što vam kažem, prethodno vidite taj spoj, znači roditelj, dete kao i član kluba i klub, to je učestvala jedna pojava, devijatnih pojava, ne samo kod nas. Gledajte ponašanje roditelja na utakmicama, oni praktično vode decu. E tu je zatajao jedan sistem. Mislim, tu zatajao i svaki klub, zatim zatajaju su i treneri. Znate, ako dete sluša roditelja, a ne sluša trenera, a pogotovo ako naiđe mladi trener, a uvek govorim da bi vodio neku grupu, mora da budeš vođen. Kao princip u vojsci. E vidite, sad u datom trenutku, znači, oni podležu tim uticajima, dolaze i u sukobe, ne zahvaljujući trenera, zahvaljujući roditeljima. I učestale pojave na utakmicama mlađih kategorija u našem gradu i okruženju sude, to je jedno ponašanje roditelja koja prelazi granice, to je zbog prevelike ambicije. Znači, to je sada jedan sukob realnog stanja deteta, najde njegovu mogućnost. Oni već prave dete od 10-7 godina igrača. Stvaranje igrača je proces, to traži vreme. I samo da pogledate, znači i bojim se, da te pojave na sportskim terenima ne postoji, ne bude sistem, svakodnevna pojava. Mi moramo stvorimo, znači protivrečan, mi moramo sistem protiv tih negativnih pojava, a ne negativnih pojava da bude sistem. Ako se stalno ponavljaju, samo znači jednostavno jednim moćnim merama. Oni se često ponašaju na svim utakmicama i to je postalo, znači, sada svakodnevnice. Evo, skoro je dolazi jedna ekipa sa strane na bočnom igralištu. Taj roditelji, caju su na bedemu, to ponašanje, to prelazi granicu tih iz tog grada koji su došli, kako se ponašaju. I to prolazi, znači, pojavu. E, mi sad moramo da postavimo jedan sistem protiv negativnih pojava. Mi smo u okviru projekta Deci s ljubavlju, vidite, mi smo prvi to predvideli. Mi smo veliki broj pre par godina, sad smo zastali, držali roditeljske sastanke. Kako se ponaša na sportskom terenu? Kako je, znači, ulogu? To su bili naši, evo tu divni profesori iz Čačka koji su bili uključeni. Uvek usećeno. Prema tome, znači, to je jedan problem zaista. A ja lično imam grupu dečaka i od 5 godina oni, šta je njihov zadatak? Da se zavoli fudbal. Krenuli smo pojavom drugih sportova. Bio je fudbal u jednom datom trenutku ugrožen. E, krenuo sam sa tim malim uzrastima. Šta je njemu cilj? da jednostavno njihove prve reči u uvodnom delu treninga, trčkaranje meko, koji je najbolji klub Borac, koji je najbolji grad Čačak, koji je naš Morava. I stalno taj odjek, da im bude stalno u rečima, stalno u mislima. Jednostavno, znači, oni se igraju. Ja tu nemam problema roditeljima, roditelji pažljivo gledaju, postavljen takav jedan razgovor sa njima, objašnjeno je i oni gledaju. Da, pustite da djecu da se igraju. Znači, roditelji treba da puste djecu da se igraju. A to je velika stvar i od trenera, što je gospodin iz Odbojke rekao. Da, eto, kad smo kod trenera, vi ste licencirani trener, gospodine Ćondriću, koliko je važno da roditelji obrate kome daju decu, u koje škole upisuju decu? Sad ću da se nadovežem na cijelu ovu priču. Šta se mora da zna jedan trener? Mnogo je kompleksniji ovo problem, postoje tu puno stvari koje treba, kad dete treba da počne trenera, kojim sportom treba da se bavi. Malo pre Nemanja pomenuo bazične sportove, atletiku, gimnastiku, plivanje. Ja bih tu dodao još i borilački sport karate koji je izuzetno koristan, pogotovo za malu decu, jer oni tada uče, a to je tradicionalni sport i tradiciju, znači i poštovanja prostora, i protivnika, i trenera, i svega ostaloga. I mnogo je bitno da se deca, po meni, bave u tom uzrastu i tim sportom. Imamo problematiku veliku, što, pazite, sport je postao komercijala, da se ne lažemo. Evo, pominjamo odbojku. Ja sam u toj odbojci i još uvek sam u toj odbojci. Krenuli smo Libeci, ja sa školom, od uvek je prvi ovde. Jedan klub je bio sad, do prošle godine je bilo 5. Svi su se podelili, znate zbog čega? Zbog članarine, zbog pare, za svega. Da se ne lažemo, ako ćemo pričamo otvoreno. Tako i o drugim sportovima, tako fitness klubovima, svim onog ostalo, pomenuo Nemanja i neki broj. Ja sada pričam i oko raspodele sredstava, pošto sam predsjednik upravnog odbora Čačanskog sportskog saveza, mi treba sada i da u saradnji sa gradom, odnosno sa Komisijom za sport, izmenimo pravilnik koji je postojeći, jer je već dugo godina i došao je do toga da treba da se menja, viđeno da ima određenih nedostataka i treba da uradimo pravilnik o nekom bodovanju gde će se vidjeti šta koliko klub, jer ne možete da bodujete isto klub koji ima 10, 15 sportista i neki koji ima 100 sportista, koji radi s mlađim godinama i ne radi. Ali da, ajde sad ostavimo to po strani, a tome će se raditi. Upravo priča o ome. A što je Aco pominjao, šta raditi sa tom malom djecom? Ima jedna divna priručnik za mlade sportiste i roditelje. Ja sam ga koristio kad sam pre 3 godine držao neki seminar, držao seminar o Specijalnoj olimpijadi Crne Gore dole i kad sam pričao, mnogo lepih stvari imate da pročitate šta djeca ne vole kod roditelja, kako treba da se ponašaju treneri, kad dete treba uključiti i kojim sportom. Znači, greška je da li roditelj je poslao dete da se bavi sportom što on to hoće da se bavi tim sportom ili hoće dete. Dete mlađe ne treba sprečavati da menja više sportova. Jer on mora da nađe sport, okruženje, društvo, trenera koji njemu odgovara. Nema ništa ako vi terate njega na silu nazor da radi od toga posla, nema ništa. Drugo, u tom mlađem uzrastu, po meni treba prvo da se bave bazičnim sportovima, sad ću da vam kažem odmah. Znači, ja sam počeo da treniram odbojku u školskoj sekciji 7. razreda. 7. i 8. razred, posle toga kad sam pošao u gimnaziju, sam bio u školskoj sekciji i počeo da treniram odbojku u Borcu. Ništa ja nisam izgubio. Jer sad djeca počinju, a to je opet komercijala, počinju od 1. razreda da treniraju, pa su tu članarine, pa je sve to ostalo. On trenira, nije bitno koji sport, fudbal, košarku, odbojku, rukomet, bilo koji drugi sport. On to trenira 8 godina. Drugo, morate da znate ko radi sa tom djecom. Znači, morate stvarno, pogotovo u tom mlađem uzrastu, imate pedagoge, izuzetne trenere, da sada ne nabrajam, da ne dužim priču, šta sve treneri upotrebljavaju, koje rečima se obraćaju, šta sam ja sve čuo prolazeći pored atletske staze na raznoraznim terenima, šta sve treneri pominju, kako se obraćaju deci. Ja moram da se vratim u neki prethodni period, seća se toga i Nemanja, kada su u klubove deca odlazile iz školskih sekcija, kada su radili profesori fizičkog, koji su mogli da procene tačno ko je dete, za koji sport i da ga pošalje iz tih selekcija i oni su vodili školske selekcije. Sada vi ćete ući u školu osnovnu, nećete naći jedan profesor fizičkog koji vodi selekciju. Iće, ali će ići sa Acom, ići sa Ribecom, jer su svi ušli u škole i svi to rade. I ja sad opet pričam, znači, ima tu kvalitetnog rada, naravno, da ne pomislim da grdim sve, ali mora strogo da se obrati pažnja i mora da se izuzetna saradnja vrši sa kolegama, nastavnicima, profesorima fizičkog vaspitanja. Znači, to je neka dublja problematika koju treba da se stvarno obrati pažnja, dete pustiti da se bavi sportom kojim hoće, pogotovo u mlađem uzrastu, i ne treba forsirati takmičarski sport do negde 12. godine. treba da steknu neka lepa iskustva kroz štafetne igre, kroz elementarne igre, da to uđe, a ne, ja sad gledam, dođu deca prvi razred, drugi razred, on dođe na treningu i on ide, pazite, u tom uzrastu igraju kao takmiče se. U tom uzrastu uvek imate jedno, dvoje ili troje dece koji su izuzetno dominantni u odnosu na ove ostale. I recimo u košarci vi ćete deci vidjeti 10 dečaka koji igraju košarku, igraju njih dvojica. Ovi ostali trče levo desno. 100%. Ili u odbojici će biti dvojicu koji će to, ili u fudbalu jednog dvojicu koji to rade. Znači, oni su izuzetno dominantni, što ne znači da će oni za godinu, dve ili tri biti bolji. Tu postoje razlika, deca od 7 godine pamte motoričke pokrete, znači i tu dolazi do razvoja, naglog izrastanja i tu je izuzetno nezgodan taj period adolescencije kada muskulatura ne prati rad kostiju, gde dolazi do velikih povreda koje su traumatične, a mi znamo da, sad se setimo nekih vrhunskih sportista koji su doživjeli teže povrede, da li su se povratili, da li su dostigli na nivo na kojem su bili, ni jedan, ni jedan. Znači, na to treba stvarno obratiti pažnju. Tako da kažem, to je kompleksnija stvar, a to je problem roditelja, ovo Aco što priča, ponašanja, mislim, bruka i sramota. Kad dođe roditelji, čujete ga, udari ga slomim u rogu, mislim, šta, koga? Idi udari glavom u zid, sam. Znači, nevjerovatna agresija, ali to je to. Evo, Nemanja, na kraju samo, da li ćemo dobiti zatvoreni bazen? Ne bih da... Dobit ćemo atletsku stazu. Da, za početak. Dobit ćemo atletsku stazu. Neću da prejudiciram, ne govorim o tome. I želeo bih da pošaljem jednu poruku svima večeras ovde i roditeljima i deci i svim sportskim radnicima grada Čačka. Ono što je najbitnije, pored svega ovoga što smo večeras pričali, šta je bitno za decu? Što je taj sport bitan i šta on, to smo sve iscrpeli, možemo još 10 emisija da govorimo o tome. Najbitnije je da ljudi, a to ovi ljudi ovde koji rade, koji sede sad sa nama, rade sigurno, najbitnije je da naučite decu da izgube. Jer ako naučite decu da podnese poraz, život je satkan od nepravdi. Svaku nepravdu u životu će lakše podneti i izvući će iz toga pouku. Ako ovo što je malo pre gospodin Đonić govorio, da vi favorizujete dete, da dete ne znam, na neki način dođe do rezultata. Jer mi imamo zamenu teza. Vi danas ako izgubite utakmicu, vi kažete uložio sam toliko, ne znam, članarina, opreme, putovanja, svega i vi tražite u nekome drugom, tražite krivca. Prvo dete mora da pođe od sebe. Da ga vi naučite da analizira svoje greške. I kada pođe od sebe i onda kaže loše sam igrao, šta je to što treba da popravim? Tako će sve životne prepreke koje mu se ispreče umeti da prevaziđe. Jer će ceo život tražiti krivca od drugog. I da još jednu stvar ovde definišem. Svaki trener i profesor mogu da pokažu detetu na treningu kako se neka vežba izvodi metodički ili kako se obrađuje, neka nastavna jedinica. Vi ako nemate detetu naviku, ja sad govorim o košarci, da izađe posle treninga, da ustane ujutru, pre, ako je leto, da 500 ubačenih ima svako jutro i da ode na trening, da ga niko ne tera, onda možete nešto da računate. Ako imate dete koje neko tera da trenira, zato što je to popularno, moderno ili... Tako je. I mnogo su značajni, mnogo je dobro što država prati ove rezultate, što nagrađuje sportiste i što imate kad pobedi odbojkaške reprezentacije sutradan u školskom dvorištu svi igraju. Ja se sjećam 96. Atlante. Uveče u ranim jutarnim časovima je bilo finale, mi su izgubili od Amerike, ali igrali su Divac, Danilo Đorđević. Ja sam ujutru 5:30, 6 već bio na medicinskom da idem da treniram. Evropsko prvenstvo u Barceloni, također, to je nešto što vuče igrača. Svaki uspeh reprezentativni ovu naciju podiže i sigurno podiže za 50% aktivizam u tom sportu. I dobro što to država osjeća i što to država podstiče i na kraju nagrađuje. Da, odbojka, ako može, pređe u prvu grupu. Kada je grad Čačak u pitanju? Samo bitan onaj broj. Mi govorimo sad ovde, da ne širim temu. U prvom su košarka i fudbal, kojih ima najviše. Od 140, znači 60% su od dva kluba. I dobro je što imate u drugoj kategoriji su odbojka, atletika, biciklizam, stoni tenis i konjički sport. A u trećoj kategoriji su svi ostali sportovi. I ovo o čemu je govorio gospodin Đondrić o ekspanziji nekoj, to bi... Mi to iz lokalne samouprave na ovaj način ne možemo da uradimo. Da sprečimo nekoga da otvori klub. I morao bi igrač da se napravi piramida, da se zna šta je vrh. Vrh moraju da budu najbolji klubovi ovog grada. Ako je to košarci Borac, Posle toga Partizan, Zvezda, sljedeće reprezentacije i NBA liga. Ako gledamo tu neku piramidu uspeha, to bi trebalo bude put i trasa za svaki sport. Hvala vam puno što ste bili naši gosti večeras. Puno uspeha u daljem radu. Hvala vam što radite sa našom čačanskom decom. Hvala. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i do gledanja.